Jedan od sastojaka koji svakom kolaču ili torti da zaista notu više je korica limuna ili naranče. Ja se naježim svaki put kada u receptu pročitam da treba da se narenda ova korica, jer znam da većina domaćica nema priliku da koristi neprskanu koricu, odnosno limun, već da za to koristi kupovni limun koji je zaista prskan svim i svačim. I zbog toga ja kad meni rodi ovih mojih skromnih desetak u jednoj fazi, nakon što ga operem i obrišem, odmah krenem da ljuštim kako bih ga pretvorila u ono što se može u boljim šopovima naći, a to je prah od korice citrusa. S obzirom da je ova pokorica bela gorka, onda se trudim da samo ovaj žuti deo ogulim, jer on daje predivan i miris i ukus. Oljuštenu koricu raspoređujem na papir za pečenje i to ide u rernu na 60 stepeni. Pokušat ću što ravnomernije u jednom sloju da rasporedim, jer će na taj način brže da mi se ovo lepo osuši, ali već sad predivno miriše. A što se tiče limuna koji je ostao bez kože, njega ću iskoristiti u naredna 2 dana, tako što ću ga sad spakovati u kesicu za zamrzivač. I u skladu sa onom izrekom, ako ti je život servira samo limun, pravi limunadu, tako ću i ja deo da iskoristim za limunanu, a deo ću da upotrebim za pravljenje tarta od limuna, kolača koji odlično ide uz popodnevni čaj. Kada sam malo čas rekla limunana, to nije bila omaška ni slovna greška, već termin koji sam pre mnogo godina, kada sam pisala Gardenin magazin, smislila, a za kombinaciju limuna, vode i nane, odnosno mente. Onda sam posle izvesnog vremena videla da su i drugi počeli da koriste taj isti termin limunana, ali dobro, šta se ne zaštiti, to postaje javno dobro. Ono što je važno je da je ova kombinacija zaista izuzetno ukusna, zbog toga što napitak nije mnogo kiseo, već se prijatno sljube miris i ukus nane i limuna. Još ako se ovom napitku doda i koja kap meda, onda to postaje pravi božanski nektar. A kada je korica potpuno suva, ona ovako šuška i vrlo je krta, znači pucka vrlo lako pod prstima. A da bih mogla da je koristim, najpre moram da je sameljem u prahu, to ću uraditi u mlinu za kafu. Ovako izgleda korica limuna u prahu. Ono što je vrlo zanimljivo je da se, evo, na ovom poklopcu nalazi sloj koji je mastan. Znači, on se zalepio i to pokazuje koliko je u stvari ova kora citrusa bogata etarskim uljem. Evo, uspela sam da sakupim i sastružim dve kozmetičke teglice za labelo zapremine 15 ml. Važno je da se ovo ne zatvara dok se ne ohladi. Znači, tek kada se ohladi ova kora u prahu, tek onda zatvaram teglice i ostavljam negde na suvo i prohladno mesto. Umesto kupovne kore u prahu, korica domaćeg neprskanog limuna. Premda je onaj kurs ikebane u Japanu još uvek na dugačkom štapu, ideja je tu, motivacija i želja takođe, a to je već pola puta do savršenog aranžmana. Jedna od kombinacija koju ja mnogo volim je buket napravljen mešavinom cveća i voća. S obzirom da je sada sezona citrusa u punom jeku, a da sam dobila buket suncokreta kada im vreme nije, prosto ne mogu da odolim, a da ne probam da napravim nešto od ovih optimistično žutih predivnih biljaka. S obzirom da su mi
Ovi krupniji citrusi su više veliki za ove lopte suncokreta. Upotrebit ću kumkvat, tako što ću ga nabosti na ovaj štapić za ražnjić. I to ću koristiti u međuprostoru između cvetova. Ali u aranžmanu samom će da se nađu i ove druge mirisne voćkice. Ideja je da između cvetova postavim ovako štapić sa voćem koji će malo da bude iznad nivoa cveća, a da bi to moglo da stoji moram da fiksiram i upotrebit ću floralnu trakicu. Floralna trakica je odlična zato što ona prijanja u samu biljku, ne oštećuje je, a istovremeno fiksira materijal koji ću upotrebiti u aranžmanu. Pa sledeće opet tako. Opet parčenice trakice. I ovo je jedan od onih trenutaka kada poželim da sam kao šiva, da imam 8 ruku. S obzirom da suncokreti imaju predivnu dužinu, zaista bi bilo šteta da ih skraćujem. Međutim, ovako postavljeni u koliko god uskoj vazi, opet previše širokoj, ne bi izgledalo otmeno. I zbog toga ću da ih u stvari stavim u vodu, ali tako što ću sve to da spustim u drugu veću vazu. I sada taj prostor, odnosno međuprostor između ova dva staklena suda mogu da iskoristim za ubacivanje različitih citrusa. Evo ga. Šta ti kažeš? Kako je ispalo ovo, a? Nije loše, jel? Mislim da tato čeka ispred sobe.